još nedovršenom muzeju očekuju se prvi gosti. Ulogu kustosa za prvu damu odmah je preuzeo ministar kulture. Ne, da, samo da vidiš kako to izgleda. Radovi u prizemlju moraju da budu završeni za manje od meseca. Ovo je s vađima iz Dunava, pa falilo je tu. To je bilo falilo. To je bilo očajno stanje, ali ovo je sad izlažno, tako da ćemo još jednu ogradu raditi i postaviti. Da, mora još. Ne, da bit će još jedna ograda. Prostor u zgradi arhitekata braće Krstić zapušten je godinama. Nekada je u njemu bila smeštena Agrarna banka, potom Gestapo, Centralni komitet, deo Muzeja istorije Jugoslavije. Stvarno je božanstveno videti da ovako blago postoji u Beogradu, u centru Beograda. Stvarno je strašno da se ovo krilo od očiju javnosti. Istorijski muzej Srbije u ovoj zgradi od 2005. A ovo je prva veća rekonstrukcija i ne slučajno, jer ova ustanova obeležava pola veka postojanja. Ovo je muzej, istorijski muzej Srbije koji nikada nije imao svoj prostor. On je pravio izložbe u drugim prostorima i tako ovo je prvi put da će Muzej istorije Srbije imati svoj prostor. Naravno, ova izložba dve dinastije će posle prerasti u stalnu postavku. Naši planovi, mislim, nećemo stati na ovome, naravno. Sledećih meseci otvorit će se konak Kneza Miloša, Muzej Srpske pravoslavne crkve. Jedan deo Narodnog muzeja uskoro bi trebalo da bude spreman za posetioce. A upravo je oživljavanje muzeja glavna stavka u agendi supruge prvog čoveka Srbije. Pokušavam da spojim ono što se do sad nije radilo, da spojim ljude koji imaju novca i ljude koji hoće da rade. Današnji muzeji u Beogradu rade samo zbog entuzijazma ljudi koji rade u tim muzejima. Zato želim da se vidi to što oni rade, da pokažem ljudima koji imaju novca da mogu da ulože. Svud u svetu se to rade, zašto ne bi ovde? I je li ima već nekih pozitivnih? Ima svakako. Čućete to. Ne, oni ne žele da budu izloženi javnosti, tako da vidjet ćete iznenađeni. Svoju posetu prva dama je završila u depou i to u radionici gde se čuva kruna kralja Petra I. Karađorđevića.